nekako se od 70. godina do danas se ukorenio jedan pojam koji, tako da kažemo, intelektualne javnosti je poznat kao biopolitika. Njega je proizneo veliki francuski filozof Michel Foucault. U raznim svojim radovima bilo kako biopolitika bi bilo sve ono što u stvari u toku nekih drugih procesa utiče i na naš biološki organizam. Tako da su uslovi rada, recimo, neka vrsta biopolitike, ova vakcinacija je neka vrsta politike, odnosno toga. I danas imamo nešto što je Foucault predvideo kao antihumanistički humanizam. Kako god uzeli to, posmevali se tradicijom humanizmu, recimo, ali ne svakom. Recimo, posmevali se, na primjer, sarkom humanizmom, recimo, tamo gde on promoviše da je existencijalizam u stvari nešto sasvim pozitivno, i neku vrstu otvorenog građanstva. Međutim, mi u međuvremenu imamo sudbinu koju nam je dodelio, dodelio nam je sistem, ali nam, da kažemo, anticipirao Guy Debord, kad je kazao da, znate, vi možete da argumentujete mnogim argumentima i tako dalje, možete biti 100% u pravu, ali prema vama ide jedna struja informacija, govora, kako se to kaže, diskuzivnih praksi, koje su protiv vas i koje nameću drugom mišljenju. One se vama neposredno ne suprotstavljaju, ali, da kažemo, promovišu sebe. I sada jedna od tih stvari koja je negde, recimo, 2016. Na ovamo promovisana, to je posthumanizam. Posthumanizam je zanimljivo, negde, dakle, od 2016. možda nešto ranije, ali otprilike poklopa vreme koje zauzima i oksfordsko davanje reči godine o post-istini, odnosno post-truth. E sada, post-humanizam je nešto drugo. Za razliku od post-istine u kojoj zapadnjaci hoće da nam promovišu da je to doba u kome više istina nije važna, što je naravno potpuna glupost, jer je istina ne samo da je važna, jer u najmanju ruku važno je onoliko koliko je ljudi falsifikuju. Sad imamo taj transhumanizam koji je neka druga sprega. Mi vidimo da veliki obični poredak stvari ima više poluga. Ako je jedna Pentagon, jedna biopolitika, jedna je i ovo transhumanizam koji bi mogo da se stavi negde blizu onoga što obično nazivamo biopolitikom. Transhumanizam se obično zasniva na tome da to su one nemedicinske stvari. Znači, nemedicinske stvari su sve one stvari koje nisu tu da čoveku koji je na neki način uskraćen, jel da, ili imao nesreću, da mu sada nekom protezom ili nekim drugim tehnološkim podvigom na neki način povratimo njegova svojstva. Ne. Transhumanizam upravo hoće da kaže da čovek kada proteni da dosegao svoje evolutivne sposobnosti ima pravo ili ima osjećaj slobode da treba da taj prostor proširi. To je da se poboljša na neki način. Sada mi vidimo da to sve tako lepo izgleda i da se ljudi poboljšavaju, da ne znam, u osnovi je šema koja se zove mozak, računar, interfejs. I to je otprilike to. Što se tiče, recimo, čuvanje naših podataka, to bi trebalo prema transhumanizmu da bude pohranjeno u algoritamske sisteme.
jedina mana toga je to da svaki haker u stvari poznajete algoritmske sisteme. Transhumanizam dakle kaže da treba da se poboljšamo onda kada shvatimo da smo dostigli svoje evolutivne granice i da smo ih na neki način prešli. Mislim, ko bi mogao da odluči o tome? Kada bismo preduzeli svakoj individuji da odluči o tome da li je ona, da li ona dovoljno dobra za nadgradnju, jel, ako bismo tako shvatili humanizam, transhumanizam ili ne, onda ćemo vidjeti da vjerovatno veliki broj budala na ovom svetu vrlo rado se da htio da poboljša. I to su naravno sve one budale koje naravno da nisu ispunile svoj nikakav evolutivni sadržaj, nego eto, oni bi nekako da budu superiorni prema drugima. U osnovi cijela priča o transhumanizmu se sastoji u tome da bi moglo da se čitaju, na primjer, Nietzsche. To su njihove fantazije, da bi mogli da budemo u nekim intelektualnim radnjima bolji. Mislim, svaka transhumana priča se završava na jednoj prostoj stvari. Kad pogledamo zapravo šta oni to hoće, šta to hoće kod sebe da poboljšaju, da li hoće poboljšati sve moralne karakteristike, pa ne naravno. Moralne karakteristike se ne poboljšavaju time što ste stavili čip u glavu ili što ste na liniji mozak za računanje interfejs. Moralne karakteristike se poboljšavaju time što vas neko vaspita i što vas odlači od onog životinskog sadržaja koji je s one strane morala, koji nije ni dobar ni loš. E sada, mi imamo na svetu to da je jedna velika većina ljudi ne samo besramno loša i time se ponosi, nego još kaže hoće sebe da poboljša. Kada se to uzme u obzir, mi vidimo da je transhumanizam zapravo jedna priča koja bi trebala da se uključi u sve druge priče. Kao što vidimo da recimo Instagram i Twitter isključuju korisnike mreže ukoliko određene stvari nisu u redu, tako i ovde imali bismo transhumanizam koji bi u stvari bi imao ljude koji bi već bili na neki način da kažemo programirani ili bi moglo da im se desi jak bol u glavi ukoliko imaju nekakvu da kažemo nečastan nastup po mišljenju sistema ili da kažemo nekakav pogrešan pristup. Vidimo da je svaka sloboda reči ukinuta. Znači, u svakom pogledu. E sad, ovo ide preko slobode reči. Ovde idemo na onesposobljavanje uopšte za moguću reč. Čovjek koji je transhumanista, on pristaje na sve, na sva takozvana poboljšanja koja su pod njega i dakle na ovu trijadu, dakle mozak, interfejs, računan interfejs, i naravno da je on u mrežama onoga što je u sebe ugradio. To podrazumava još neke tehnološke napretke koje još uvijek nisu postignuti, ali recimo da smo došli u to vreme. Na šta se to u stvari svodi? Da li će oni biti inteligentniji? Pa inteligentniji utoliko ukoliko im transhumanistička pomagala, te kozane proteze, budu pomagale, na primjer, da imaju veću memoriju ili tako nešto. Ali kad u stvari u pitanju kognitivnog sadržaja ili moralnog sadržaja, tu transhumanizam neće moći pomogne koliko god on to lažno govorio da može. Prema tome, transhumanizam je samo još jedna od priča koja se uvaljuje u veštačku inteligenciju, u priče o tome da je čovjek promenjiva kategorija, da on može da bude i ovakav i onakav i da se to stvari. Kada bismo vulgarizovali čitavu stvar, mogli bismo da kažemo da transhumanisti u stvari samo žele da imaju veći polni organ. Ako su u pitanju muškarci. I to je najbolja slika toga šta oni to zapravo hoće. Oni žele da imaju veći mozak koji nemaju, oni žele da imaju više snage koju nemaju, oni su uglavnom bez mišića, relativno inteligentni, ali eto, sastoji u tome da se negde afirmiše život, a gde se život afirmiše ako ne
u polju ljubavi ili u polju intersubjektivnih odnosa sa drugim polom. Ovde, to je najstrašnija optužba tog transhumanizma. Oni su bednici. Još je Derrida 60. godina zamišljao ljude u budućnosti koji će biti veoma mršavi, visoki, bez dlaka, sa velikim prstima, jel? Koji će moći da dodiruju vrlo, vrlo nežno, vrlo, da kažemo, sofisticirano tastaturu u kojem će moći da poizvede sve što im oko njih treba. Zapravo, niko drugim neće trebati. Niko drugim neće trebati. Bilo bi dobro kada bi s jednim američkim državama više niko drugi ne bi trebao, kada bi se vratili svojim sebi samima i videli svoje probleme. Nažalost, to nije slučaj. Mnogi kao ljudi, tako i države ili narodi, ako su Amerikanci uopšte narod, zapravo rešavaju sopstvene probleme preko drugog. Kao što Amerika rešava svoje probleme bombardovanjem raznih naroda, sankcionisanjem raznih naroda, znači što je potpuno nekorektno u ovome. Tako je transhumanizam pokušao da nam podmetne neke ljude koji više ne bi trebali da budu ljudi, koji bi bili ljudi sa ogromnim pamćenjem, ljudi sa beskrajno mnogo informacija u svakom trenutku, ljudi koji su superiorni u odnosu na sve druge humanoide, jel da, pošto su naravno ispunili svoju, jel da, evolutivnu mogućnost, odnosno došli do njenog kraja. I sada se taj transhumanizam prodaje na sve strane kao nešto što je zapravo humano. Baš kao i post istina koje govore da je to doba u kome istina nije važna. Ne, naprotiv. Istina je veoma važna, jer kad ne bi istina bila važna, ne bi bila važna ni post istina. Dakle, tako je, dakle, svaka post istina zavisi od istine. Tako i transhumanizam još uvijek zavisi od nekakvog humanizma u odnosu na koji će on sebe da distingira. Transhumanizam, međutim, pokušava da kaže da je, oslanjajući se na neke od jedna teoretičara, ili da kažemo u Sjedinjenim Državama mnoge teoretičare, to da je nekako ljudska vrsta već ispunila, da kažemo, svoje mogućnosti, da bi sada trebalo da pređemo u neku drugu fazu, to jest na neke trans ljude. Uopšte, ideje o svemu što je trans sastoji se u jednom jedinom latinskom korenu koji doslovno znači preko. A bez obzira da li je to prevoz kao transport ili bez obzira da li je to neka što je u ovom slučaju, neka vrsta transgresije, prekoračenja, nemoćni ljudi se hvataju za bilo šta. Mi smo često vrlo u zabludi da ljudima treba pomoć, jel da, kada ostanu bez noge, bez ruke, kada radimo protetiku u zubima ili ono što je u zubarstvu, ili bilo što drugo. Ali ovo se ne tiče toga. Ovo nije pitanje da mi poboljšamo čoveka kome nešto fali. Ovo je pitanje toga da poboljšamo čoveka, navodno da poboljšamo čoveka, jel da, kome ne fali zdravstveno ništa. Koji nema inače potrebe za nekom protezom. Nego je pitanje samo tog čoveka. Sad je pitanje kako se to može odlučiti. Da li naprosto čovek pojedinac, jel da, subjektivnost ljudska, treba sama da odluči o tome kada je ona to prevazišla svoje biološke mogućnosti, pa je vreme da se poboljša. Ili se pak nalazimo u situaciji da to ima nekakve opšte javne okvire, to je, da kažemo, državni ili neko vrsto aparata. Znači, da neko će ili sam odlučiti da treba da se poboljša i da ugradi sebi što čipove, što da poveća svoj polni organ, što da ima eksterni hard i tako dalje, ili će pak to odlučivati neko drugi. Kako god da vidimo, da li odlučuje neko drugi, ili neko odlučuje to navodno sam, mi znamo da pod današnjim okolnostima informatičkih mogućnosti, da će svi ti ljudi biti provedni kao staklo. Drugim rečima, nikakve privatnosti neće imati. I to je ono za što se zalaže transhumanizam. Ne treba nam privatnost, treba nam korist.
Prema tome, ako vi nemate ništa da krijete, zašto biste se plašili svakog nadzora? To je mnogo puta izgovoreno, što u Sjedinjenim Državama, što vidimo da je to izgovoreno mnogo puta, čak i kod nas. Ali prvi put je to izgovoreno 1936. kada je Goebbels govorio o tome da oni, zašto se plaše pregleda i raznoraznih provera ljudi, ako nemaju ništa da kre, ako ne daju ništa protiv države, oni nemaju čega da se boje. Znači, i danas je tako. Ako ne radimo ništa protiv nekakvog sistema oko nas, mi nemamo čega da se bojimo. Oni će nad nama sprovoditi isto onu stvar koju će sprovoditi nad bilo kim. I kogod da smo mi. Oni drugi koji imaju nešto protiv, oni će biti sankcionisani. Ne samo kako je to sankcionisan Donald Trump, ne samo kako je to kako su sankcionisani brojni ljudi koji se bore protiv velikog običnog poretka stvari i ove američke istine, nego je apsolutno više nema prostora tu. Znači, pogledajte kako izgleda današnja naša situacija u svetu. Nemamo slobodnu reč. Hoće nas biološki menjaju. Izgleda da je sistem došao do nekakve granice u kojoj smatra da je dovoljno snažan da može da izvrši konačnu promenu u ljudskog bića. To je da to više ne bude ona nekadašnja ljudska subjektivnost, ova naša još uvek sadašnja ljudska subjektivnost, nego neka subjektivnost koja na neki način gubi autonomiju. To je, on gubi autonomiju, subjektivnost gubi autonomiju, zato što se predaje širokim sistemima koji od autonomije prave ništa. Jedno potpuno ništa. To jest autonomije nikakve nema. Naime, sve što ste rekli, sve što ste kazali, sve što je vama, da kažem, do čega je vama stalo, sve je to tu na računaru, sve je tu u tim mrežama, sve je to tu već kako bi gospodin Stefan Zorgner iz Nemačke, koji je glavni prednemački predstavnik transhumanizma, rekao, pa dobro, jedna, i biramo između, recimo, zdravlja i privatnosti, biramo od zdravlja, jel da? Drago što našem privatnošću, jel? Nemamo više što da krijemo. Sve nakaznosti koje smo mogli da izmislimo, sve zločine koje smo mogli da izmislimo, čini se da su već tu. Jer su se vidi dogodili na neki način. Zašto bismo onda imali dalje razloga da krijemo nekakve svoje fantazije, kada su fantazije i ovako samo fantazije. Jedino što nečije fantazije postaju stvarnost. Ta stvarnost koja proizlazi iz fantazija koje su ovde, o kojima je ovde reč, su zapravo vrlo delatne stvari koje menjaju strukturu ljudske ličnosti i oblik života na planeti. I to je ono što se, i to je ono što je bitno. Ono što nije bitno, to su naše lične, privatni pokušaji. Ja da, kazali bismo, možda to nije bitno više. Možda to nije bitno više, sve da to da ne provarimo sobstveni moral. I ovako je za sve transhumaniste, u stvari, svi transhumanisti zapravo ističu da im je potrebna nekakva etika. Nekakva etika koja bi im, koja bi u stvari dozvoljavala, koja bi mogla da opravda njihovo stanovište. Kako te etike nema, bojim se da ćemo biti suočeni sa time da hoće, želimo li ili ne želimo, bit ćemo čipovani, bit ćemo ovo ili ono. To možda nije stvar desetak godina, ali znate kako, možda naše deca već uveliko to dožive, a možda već i mi sami, pošto to ide veoma ubrzanim tokom. Tako da je transhumanizam još jedna od strategija Zapada koja bi trebala da uništi sve autentično što postoji u narodima sveta, pa tako i u narodu, kome mi pripadamo. Zato se transhumanizmu mora oponirati, čim pre što transhumanizam polazi od činjenice da navodno neko shvatio ili ne znam šta, da je prevazišao svoje biološke mogućnosti, a da zapravo ljudi ne osjećaju nešto tako. Ljudi imaju mnogo toga i teško bi se moglo reći ko je to prevazišao svoje biološke mogućnosti, pravo govoreći.
ko to još nije mogao još nešto da izvuče iz svoje biološke osnove, i to ne još nešto, nego verovatno mnogo toga, pa mu sada trebaju čipovi, jel da, koji će da ga povežu sa računarom i sa interfejsom koji će biti svima dostupni. Jel da, i pogotovo svima dostupni onako kako to izgleda. Dakle, transhumanizam u stvari je jedna nadgradnja Orwellove 1984. Sve što je bilo u 1984. kod Orwella, ovo je sada, dakle, mnogo više od toga. To se tiče ne samo podataka, to se tiče biološkog menjenja čoveka, to se tiče nečega što je što će se primeniti, ako ne negde na drugom mjestu, primeniti se u Sjedinjenim Američkim Državama, primeniti se u Zapadnoj Evropi, kao što vidimo sve ove brojni, svi ovi brojni transljudski, porivi koji prave od dečaka devojčice, od devojčice dečake, oni koji dozvoljavaju 10-12 godina se obrdeljuju, šta će da budu, kakav će pol da im bude, pa čak, ali to je nova informacija razmjerno, u 4 godine neko može da se ispuni. To je nešto što je moguće, dakle, samo ukoliko pogledamo ono što smo rekli o tvrdnji Guy Debora. Znači, iako ja mogu da argumentim na hiljadu načina zašto sve to nije dobro, prema nama će ići struja koja će govoriti uradite to, pa baš kao što ništa nije vredalo skoro to što je Edward Snowden objavio, ono što je objavio, a to je u stvari čisti dokaz 1984. odnosno tog velikog sistema koji je gori od toga, baš zato će ovde neko to da forsira. Na ovaj ili na onaj način to se podmeće. I ja mislim da će veliki broj ljudi na zapadu prihvatiti to. Jer beli zapad, ono što je na zapadu, da kažemo, bela rasa koju vi i ja obično krstimo kao pink rasu, oni će, njima zaista treba neka vrsta biološke pomoći, jer oni sa svojim malim kurčićima i sa svojom slabom željom prema ljubavi i prema seksu, zaista ne mogu da prevaziđu one koji su još uvijek biološki živi, a to su Azijati, to su Afrikanci, to su Latinoamerikanci, i bit će im potrebna strahovita pomoć ne bili oni poželi u tom celom postupku. Jedan medicinski postupak koji je uzimanje Viagre je samo jedan korak. Mi ćemo imati i drugi put stimulaciju ovog jednog koja može da ide i ne hemijskim putem. Ali ako treba hemijskim putem, ići će hemijskim putem. Bilo kako bilo, transhumanizam nas vodi ne samo van ljudskosti, već nas vodi u nešto što je isuviše ljudsko, kako bi Nietzsche rekao. Ljudsko, isuviše ljudsko. U neku potpunu egoističnost, neku potpunu samoživost u kojoj je samo dominacija reč koja bi mogla da opiše tu težnju. Ta težnja koju neko vidi kao želju, znate, pa je želja ovakva ili onakva, to je u stvari želja koja je već odavno, kako je to rekao već pre 30 godina Baudrillard, implodirana. Vi nešto želite, ali više vi ne želite ništa konkretno. Ništa konkretno više nije predmet vaše želje. Da, može da bude nešto konkretno, ali osim tog konkretnog, treba i ovo, treba i ono, treba i ovo. I želja retardira u neku vrstu, ona implodira u samu sebe i postaje neko, kako bi to rekli, neko prazno, hoću da mogu. Znate, prosto bez ikakve posebnog razloga zašto biste hteli to što biste hteli, ali je to na neki način ideja o moći koju je, dakle, Nietzsche pre više od 140 godina skoro lansirao, sve je potpuno preuzela intimnu psihu subjektivnosti i ljudi naprosto više ne znaju šta to zapravo žele. Da li žele taj automobil, da li žele taj
tu neku, kako da kažemo, kuću, da li žele funkciju, da li žele novac. Ne. Više oni ne žele ni jedno, ni drugo, ni treće, ni četvrto. Oni naprosto žele nešto, neko nešto u kome će oni moći nešto. I to je otprilike činjenica koja je izvesna naše savremenosti, pogotovo ukoliko pogledamo zapadnu subjektivnost, a znate da je zapadna subjektivnost pomalo dodiruje nas, jer zapad je sve što je zapadne Jerusalima, a ne ono što mi nazivamo zapadnom Evropom, pa dalje. Ovaj. Tako da, u čitavoj toj stvari jak interes u prirodnosti treba tražiti. Transhumanizam nije jedina priča u svemu tome. Vi vidite da su tu pitanje i vremenske i klimatske promene i ne znam ovo i ne znam ono, čemu se sve dodeljuje, koja je to fantastična uloga. Ali ne, to služi i ima isključivo svoju političko emotivnu srhu koja je tu da nekoga zbuni, da nekoga uplaši i da nekoga na kraju krajeva usmeri. Transhumanizam je nešto što hoće da usmeri i usmerit će u izvesnom smislu sve ono što pripada takozvanom zapadu. Znači zapadno od Poljske, zapadno od Češke, možda nešto i tamo, ali sasvim malo, ali veliki zapad će preći potpuno na taj transhumanizam. Drugim rečima, kad budete sreli čoveka za jedno desetak godina, da nećete znati da li se zdravite sa mehaničkom rukom, da li imate posao sa slobodnom subjektivnošću koja vas upravo trenutno ne snima svojim inače poboljšanim biološkim mogućnostima ili bilo što drugo. Mislim da je taj projekat nešto što spada u celokupan projekat velikog zapada o stalnom zadržavanju jedne te iste vlasti, odnosno njihove moći koja je, uslovno govoreći, ako slušamo Trumpskog, traje 500 godina. E, tu je kraj transhumanizma. Transhumanizam kome će se odgovoriti neće više biti taj transhumanizam, to će biti transhumanizam koji će pre svega biti moralan. Jer sam po sebi transhumanizam, kako se nudi sa zapada, nema moralnu komponentu, mislim na etičku zapravo komponentu, nego ima isključivo za svrhu onaj etički motiv koji je bio od uvek vezan za zapadnu Evropu, a to je korist, utility, znači isključivo vezano za korist. Da li će on jadni pojedinac zaključiti koji je nedovoljno obavešten da treba da se obnovi, da se poboljša ili ne. Prema tome, to transhumanizam nije nikako sredstvo poboljšavanja čoveka. To je samo još jedno ili možda u nekom smislu konačno sredstvo za upravo zarobljavanje čoveka i za njegovo svođenje na puku stvar. Dobro, ali zar to nije dokaz onoga što pričamo već duže vreme, a to je da ljudi žele da budu robovi. I da je zapravo transhumanizam samo produžetak te njihove želje. Zato oni lako pristaju na to. Zato lako pristaju da se menjaju, da stavljaju lažne grudi, lažne zube, lažne trepavice, oči, kosu, zadnicu. Da, nema sumnje da ljudi u izvesnom smislu nemaju jasnu misao o slobodi. Ali za ovo o čemu se ovde radi, niko ih i ne pita. Veliki broj ljudi, nažalost, nemaju sreću da imaju velike intelektualne sposobnosti da mogu da razumeju sve ono što im se nudi. Nego vrlo često razumeli to kao nešto dobro. Eto, tako smo mi razumeli isto pre 5. oktobra 2007. treba kapitalizam. Sada nam se ne sviđa kapitalizam. I ni kapitalizmu se više ne sviđa kapitalizam. Tako da i ovde je u pitanju samo neka vrsta transformacije koja treba da zapravo ove koleči trenutno stanje spaziti.